Pokaži tati ta je bila. Ćao sine. Pokaži tati ta je bila. Kaži Šta ti meni bio pričao? Tati meni kažeš pa reci. Reci tati tome, kaži mi. Pa demo mali dečko. De tati dali dečko. Tati dali dečko. Kaži ti meni, kaži meni ti nešto. Mali si, pa je malo šire. Kaži. O Bože. Nisam velik dečko, velik jedan dečko moj. Pa gdje je moj mali sin? Da radi ti sinku, da radi. Pa kaži ti meni, kaži mi. Pa ta je bilo. Ta je bilo. Vidi ga. Ti će moj mali dečko, tate. Pa čao sine. Ćao. Pa kaži ti meni, ta je bilo tamo. Kaži mi dobro jutro. Dobro jutro. Da je bilo mali dečko. Daj mi. Pa da je bilo mali siću. Moj mali za jedan moj.